I dobro jutro, dragi gledaoci. Moje ime Ana Radulović, a evo idealnog načina da se i vi, a i ja dobro razbudimo, jer upravo počinje još jedna vremenska dijagnoza. Jutro je oblačno i tmurno, ali bar ne pada sneg još uvek, ako ništa drugo. Nego da pogledamo mi kakve su temperature u toku današnjeg dana. Što se tiče temperatura, u Subotici 5 stepeni i vetar, u Novom Sadu isto vetar i stepen više, dok nas u Beogradu, Čačku, Kragujevcu, Novom Pazaru i Nišu očekuje i sunce, tako da neće biti ceo dan tmuran i oblačan. A da mi pogledamo i kakve su temperature u danima pred nama. Beograd, nedelja. U Beogradu, kao što sam rekla, danas sunce. Maksimalna temperatura bit će 7 stepeni. Što se tiče ponedeljka, minimalna temperatura je 2 stepena, dok je maksimalna 8 stepeni i opet sunce. Ovo je jedna zanimljiva nedelja pred nama, jer i utorak i u sredu nas očekuje sunce, a maksimalna temperatura u sredu će biti čak 12 stepeni. Što se tiče četvrtka, ja bih ga preskočila, ne sviđa mi se ova kiša, tako da idemo odmah na sledeći grad, to je sledeće mesto. Sledeće mesto je Novi Sad. U Novom Sadu nema sunca danas, kao što sam rekla, a maksimalna temperatura bit će 6 stepeni. Ponedeljak maksimalna temperatura 7 i opet nema sunca, tako da Novosađani bolje dođite kod nas. Utorak maksimalna temperatura bit će 8 stepeni i konačno sunce i u Novom Sadu. U sredu 11 maksimalnih i minimalna temperatura bit će 4 stepena. Četvrtak opet preskačemo da pogledamo još neki grad. Sledeći grad je Niš. Na jugu naše zemlje u nedelju maksimalna temperatura bit će 7 stepeni i ima sunca. Što se tiče ponedeljka, nema sunca, a maksimalna temperatura ostaje ista kao danas. Utorak i sreda sunce, u utorak maksimalna temperatura bit će 9 stepeni, dok je u sredu 11 stepeni maksimalnih. Ovaj put neću u četvrtak preskočiti, jer u četvrtak u Nišu ima sunca i maksimalna temperatura je čak 12 stepeni. Da pogledamo mi i kako je vreme u Prištini. U Prištini u nedelju niska temperatura, maksimalna temperatura bit će 4 stepena, dok u ponedeljak je isto kao i danas u Prištini, tako da ću odmah da pređem na utorak. Utorak maksimalna temperatura bit će 8 stepeni i evo sunca i u Prištini. Sreda 9 maksimalnih, dok je u četvrtak isto kao i u Nišu 12 maksimalnih i sunce. Vikend se polako približava kraju i mi ostajemo naravno uz Red televiziju i ostajemo da slušamo kvalitetnu muziku i gledamo kvalitetan program. A u nastavku Sara Jo i Nemam vremena za to. Ali imamo vremena za Red televiziju. Jednima se drugi hvale, nemam vremena za to, nemam vremena za to, nemam vremena za to.